kraju sve bilo dobro. Imali ste 5-1, pa su gosti zapretili. Ja sam pitao sudije zbog čega i delegata, zbog čega vole nepotrebno budu u centru pažnje. Nije to bilo, jer se videla razlika u kvalitetu, dobili ste ubedljivo, ali dobro, malo su vas nervirali, ipak sve na kraju bilo dobro. Pa dobro, prvo čestitke mojim momcima na pobedi i protivničkoj ekipi na borbi. Mislim da je utakmica bila fair i korektna. Posle fudbaleri na terenu okej. Okay. Da, sve je bilo okej. Posle duge pauze, naravno, oni su izašli. Posle, od kad imamo pauzu od marta meseca, smo odigrali drugi zvanični meč. Vidi se da nedostatak i malo i treninga i ritma i forme, ali kao što ste rekli, video se kvalitet na terenu. Momci su pokazali da su kvalitetni i zasluženo su triumfovali. Videlo se to, da, međutim, čujem da imate malo termina za trening. Pa dobro, termina imamo, malo imamo problema, ne problema, ne mogu momci da kažem problem. Momci rade i idu na znate fakultet. Da ovo pravilo novo, koje je već od 2017. aktivno, znači da veliki futbol i futsal može da igra isti igrač i to je veliki problem, svi oni su aktivni igrači velikog futbala i to se vidi. Vidi se nedostatak futsala, vidi se nedostatak tog treninga, ali da, moramo još malo da izdržimo dok se, da kažem, dok se ne završi veliki futbal, polusezona i onda smo, nadam se da ćemo malo aktivnije da pojačamo rad u sali i da će to doneti rezultat. Liga je znatno ujednačena, ima 12 ekipa, da još kažem, isto kvaliteta. Jeste li, ste i ranije igrali? Biće uzbudljivo, biće. Da. Tim pre što domaći teren sad i ne igra toliku ulogu, ja jeste. Samo, kažem, moja neka najveća želja je da sve protekne kako treba i da se nastavi sa takmičenjem, da ne bude prekida, ništa da drugo. Da budemo zdravi i živi. Tako je. Prvo takmi smo ostali dužni, nismo rekli reč. Igrali ste? Pa igrali smo u Prokuplju protiv ekipe Prokuplja, znači jedna kvalitetna ekipa, tvrda, igrači koji su dugo godina igrali prvu futsal ligu za ekipu Jastrebca iz Blace, nosioci igre. Bili smo bolji, većim delom utakmice smo bili bolji i promašivali, na kraju je stigao i umor. Nismo bili kompletni. Lazar Filipović, naš kapiten, koji je, znači, jako bitna karika za našu igru, je bio odsutan zbog posla i na poslu je bio na bolovanje, valjda, i nije bio sa nama, ali dobro, odigrali su, da kažem, pristup je bio odličan, jednostavno, bili smo bolji, nismo imali sreće, ali evo, sad se večeras vratilo. Sve se vratilo. Čestitam, idemo dalje. Hvala puno.